I pozdrav svima ljudi, dobrodošli ponovno na ovaj klip. Danas imamo reakciju i ocenjivanje na Bakinu novu pesmu koja je izašla pre tačno 15 minuta, koja se zove Ono moje. Znači, pesmu nisam još nijednom slušao, znači izašla pre 15 minuta, znači nisam nijednom slušao, znači zajedno ćemo je preslušati i oceniti, reagovati na nju i oceniti. Vidimo kakva je pesmica, očekujem dobar spot, pošto sam video kod Bake na Instagramu da je rekao da će spot da grmi, tako da očekujem dobar spot. A preko što počeo ovaj klip, obavezno ostavite taj like, razvalite to, subscribe dugme, šerujte ovaj klip da što više ljudi vidi, zapratite me na Instagramu donja.aca998. Da, postavljajte mi pitanja dole u komentarima za Q&A klip, tako da mi krećemo sa pesmom i reakcijom. Snimano preko Honor 21. Baka prase, tu su moja braća, samo gazimo. Vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brate, ono moje. Muzikom se bavim kao hobi, ali od pola repera sam opet bolji. Molim, track uradio vam cobi? Pa da, samo tako bit ćete u zoni, ej. Bolje zvuči moj freestyle, više lajkova od svih vas na Insta. U trendu instant, kada pesmu Vinsta, kežu blista, u limuzini lista. Loženjem zbog bahatih imena. Samo crvene Baka Roka, samo crvene baje. I to Jugiću. Nije klasa 4 GTS Carrera, nisi jasan, mnogo flexuješ tebra. Prazna kasa, nemoj da nas gledaš. Sa mnom uvek je bruka, dolazim po tebe kada upalim juga. Brzina druga, vozim kao gaser, tebi u krilu kurva, a meni malo prase. A brate, samo šajn, na ruci belo zlato s prstenom od platine. Glava će lavi od sajt mine, reklame na YouTube-u poše su otplatile. Tu su moje braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je Ja još kopiram njih kako oni rade glavom. bolje, a brate, ono moje, to su moje braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brate, ono moje, crni. Da damo koju ocenu, a? Mislim da je... od pesma traje 2.43. Možemo damo koju ocenu. Za sad, nije loše, vrati. Ovo nismo još vidjeli od Bake ovakvu pesmu, tako da, just we. Tako da, ajde, budemo neke ocjene, mislim, šumatorino, šta ćemo da kažemo. Za tekst, brate, znači, tekst je pokidao, po meni je bolji tekst nego spot. Ali dobro, tekst, mislim, možda će spot biti posle malo bolji, ali za sad, tekst je, 9, 10, hajde rećemo 10 za tekst, a spot je 1/8. Uči ja, brate, da bude strog, kako Baka može bude strog, mogu i ja, brate, ali nisam hejter, ali, brate, očekivao sam nešto više, ali dobro, možda će Baka opravdati to očekivanje i možda će posle biti nešto bolje, ali vidjet ćemo. Za sad je, znači, 10 za tekst i 8 za spot, da vidimo dalje. Macan, reži, nikad neće da greš. Šerim sreću, pa se smeš. Tvoju ribu, šta? Reš. Šta da ti kažem, čutaću. Ove godine kidaću. Poznatiji nego Pikač. Za tebe nikada nisam čuo. Gde si pošao ti batice? Sada došao kod bakice. Ajde na kulače bakine. Ko razume, shvatit će. Na meni je se belo ispod nosa nije. Zbog keža nisam požeo da šim. Šta radi ova bembarica, brate mi? Ti da pijem sam odseđena i ribu. Aca Lukas gleda su... Ostanite do kraja klipa da vidite da će se ocene promeniti za spot. Ništa neću kažem, samo kažem ostanite do kraja da vidite da će se promeniti ocene. Lije, Herc, Skočko, Karo, Tref. Svi znaju da sam šef. Pitaju odakle keš. Ano moje, uvijek fresh. Tu su moje braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brate, ono moje. Tu su moje braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brate, ono moje.
Brate, ajde ovdje ćemo stavimo, znači da bude lepa sličica dok vidimo koje su ocjene, znači krajnje ocjene. Beži bre. Ok, došao je kraj i rekao sam da ostavite do kraja da vidite koje će biti ocjene. Znači, brate, baka je na kraju, znači u drugoj polovini pesme pokidao sa spotom. Znači, prva polovina, ajde, nije nešto bilo ekstra, ali druga polovina, brate, pokidala, znači onaj BMW i Porsche i, evo, i ovaj Mercedes CLK, znači baka je pokidao. Menja se ocjena od spota sa 8 na 10, znači 10 tekst, 10 spot, znači baka je pokidao i ovaj put, tako da šta smo mogli da očekujemo više i manje od bake? Mislim, mogli smo više samo da očekujemo manje, nismo mogli ništa manje da očekujemo od bake, zato što baka, znači, zna šta radi, tako da nema zajebanci. Ok ljudi, ovo je završi klip, ako vam se klip, obavezno se taj like, razvalite to, subscribe, dugme, šerite ovaj klip da što više ljudi vidi, a mi se vidimo nekog sljedećeg klipu. Pozdrav!